Gde ste joj youtuberi? Ovo je treća epizoda preživljavanja i u prošloj epizodi smo išli u lov. Išao si, ja nisam mogu iz privatnih razloga, imao sam neke obaveze, morao sam da učim fakultet, šajs. I u prošloj epizodi smo napravili malu kućicu. Ja sam napravio ovdje krevet. Dobro. Ovdje sam bračan, pošto je Slavko, da izviniš. Idi ti po hranu, a ja ću da napravim pored kuće mjesto za rudnik. Čekaj da setujem home. Ajde. Set home. Čekaj, neko me puca. Ulazim u kuću. Home set. Ajde idem ja po hranu. Znači ovo je preživljavanje sa... Čekaj, trebam nešto da pojedem, imam jedan batak. Čekaj bre, ovdje mi izrešeta ovaj skelet. Pozdravi ga. O bre, veljko. O, imamo dva kreveta. Nešto ne mogu da podelim. Imamo malo pečenog pileta, ja ću to da pojedem. Napravi mi mač od kamena. Evo sad ću. Kad ispečeš ovo pile kako je dobro ovako, kad je siro, ništa ne. Ja sam se najao, nadao mi se stomak. Evo ti. Ide, gubi se. Koliki je. Blagodat. Ej, daj mi kramp od ovog. Thank you, bro. A šta ti ćeš da radiš? Ja ću da nađem mjesto za rudnik. Znači odmah pored kuće. Ma u kući ga staviš? Uj. Pa šta je bolje? U kući, znaš gdje je, gledaj. Aj, dođi, baš. Ovdje dole. Može. Gdje da krenemo? Pomeri se malo. Znači od tamo. Pa može, ajde. Ti idi sad po hranu. Idi sad po hranu. I onda idi ovamo dole zbog onog jezera. Ajde. Idi. Čekaj, da imamo 28 baklja. Treba će nam uglja. Da napravim ja neki zamke ispred vrata, ali da padneš. Ajde, bježi tamo. Najde da ja po hranu. O, našao sam neku rupu. Pozdravi. I ima baklje u njoj. Ovdje je kod da neko već bio. A to je neki lad, znaš. A? Nisam još. Super, pa iskopaj ga. Veljo. O, Veljko. O, kako se zove, nema nikakvih ruda, kopalić pola sata. Daj onda ja po hranu, našao sam 13 ruda. Našao sam ja blok kao. Ajmo onda idemo zajedno po hranu, pošto ti tiraš uglja, ugaljem sad najviše treba. Ajde. Nam treba cveće možda. Cveće? Pa može malo da ukrasimo kuću. Onda uzmemo još 2 pileta. Bre. Nema ništa. Alo, Veljko, šta to ispred kuće stoji? Pa koliko sam ugalj? Ugalj. Sad ću da uzmem blok alderman da zakopam to.
Čekaj. Malo snimimo dublje ako slučajno iskopaš. Znaš koliko bilo uglja? 13. I još da ti kažem, u prošloj epizodi sam napravio gvozdeni kramp. Ajmo onda 4. epizodu kao idemo u rudnik. Pa to sam i mislio. To sam i mislio ovo. Te su one svinje. Mislim. Znaš kako ih je bilo? Pa znam. Eno i krava. Koliko ih više ima jednote. Samo da znaš, eno je svinja na drvetu. Ovo jede lišće. Aha. Svašto je drveto. Veljko budalo. Malo moj pas. Tvoj pas? Aj ga udari jednom, brate, nervira me mnogo. Kad dođem kod tebe samo laje ko da je fiu. Ko da je kjer. Aha. A majke mi, udari ga jednom da se smije. I ova krava što ima kockastu glavu. Pa Minecraft je ovo, nije... Našli su mnogo uglja, ali nema hrana. Veljo, a u 4. ćemo rudnik, a u 5. možemo, kako se zove, šta ćemo u 5? Veću kuću. A, da, u 5. ćemo onda veliku kuću. A ova konja, ja stisnem desni klik na njega, on se diže, a nikam. Pa onda neće. Zabagovalo mi nešto, evo. A jebi ga, slab met. Ma, slab. A da li da koristimo home ili bez home? Ja sam mislio home. Onda